Mio, це ovaj stol ovdje. Ovo je VIP stol. Co? Ovo je VIP stol koji odrađuje samo, znači, roštilj. Ja i još moj sin koji pečemo ovdje, znači mi poslužujemo, mi filetiramo, mi dajemo vino, mi dajemo predjela, sve dajemo za ovaj, znači ovo je VIP stol, prezentiramo i ribu ovdje, mi čistimo tu, odmah čistimo i, znači to je to, sve odradimo mi, znači konobari s ovim nemaju ništa. Znači ovdje radiš samo ti, ovo je tvoj stol, Mijotov stol. Ako ko hoće rezervirati, traži Mijotov stol. Tako je, traži mene, ima ribu, uglavnom 90% ribe, meso ćemo najvjerojatnije izbaciti, samo mogu jesti ribu. Pa lip je stol. Stol je to za 4 osobe, ali mora biti za 20. A dobro, mora staviti veće ako je veće društvo. Ali slušaj, 6 maksimum, ali mislim da bi 4 bilo za odraditi. Mi ostavit ćemo cijenu 2-3 eura, pa neki bude 10. Sad ćemo 16.500 ćemo staviti, ako bude njih 12-13, pa neka potroši koji dinari u nas. Bravo, ajde. Onda ništa, to ćemo sad pustiti pa neka znaju.